dobra, nie dobra. On dobra, on dobra. On jeszcze boi, mam, nie mogę to widzieć. On dobra. Dobra, on dobra. On dobra. On dobra. On dobra. On dobra. On si pače. Megi, ajde tvori tu zavijez. Ona si pače, kaže, on dobra, on dobra. Kaže Magdaleni, otvori skroz, e tako. Tako, da. Ma nije dobro, nije dobro. Nije dobro. Hoće da nas kuje ovdje, bojimo se, mi se bojimo. Ma mi se bojimo. On nije dobro, viš? Ja, nije dobro. On nije dobro. On nije dobro, nije dobro. Nije dobro, nije dobro. Idi tamo. Nije dobro. Dobro, ma. Thank you.